Momo Kapor, Una, šta ostaje posle ljubavi? Hm, i šta uopšte ostaje posle nje? Telefonski broj koji polako bledi u penic, u pamćenju, čaše sa ukraviranim monogramima, ukradene u esplanadi. Posle ljubavi ostaje običaj da se belo vino sipa u te dve čaše i da crte budu na istoj visini. Posle ljubavi ostaje jedan u kafani kod znak pitanja. I začuđeni pogled starog krlara što nas vidi sa drugima. Posle ljubavi ostaje rečenica. Divno izgledaš. Mm, nisi se ništa promenila. I e, javi se. Ponekad imaš moj broj telefona. I neki brojevi hotelskih soba. U kojima smo spavali ostaju posle ljubavi. Posle ljubavi ostaju tamne ulice kojima smo se vraćali kući posle ljubavi. Posle ljubavi ostaju melodije sa radija koje izlaze iz mode, ostaju tajni znaci, ljubavne šifre ako me voliš da počne sutrašnje predavanje sa tri reči koje će imati početna slova mog imena ušao u amfiteater i kazao u našoj avangardi poslala mu je poljubac. Posle ljubavi ostaje tvoja strana postelje i strah da će neko iznenada ne ići. Klak, spuštene slušalica kad se javi tuđi glas. Hiljadu i jedna laž, posle ljubavi osrečenica koja je luta kao duh po sobi, Ja ću prvo kupati ili pitnje zar nećemo zajedno ovaj put? Ne. Posle ljubavi ostaju saučesnici, čuvari tajni, koji više i nisu nikakve tajne. E, posle ljubavi ostaje laka uznemirenost, kad u prolazu udahnem miris na nekoj nepoznatoj, crnomanjastoj osobi. Prepune pepeljare, prazno srce, ...navika... ...da se pale dve cigarete istovremeno... ...mada nema nikog u blizini fotografije... ...snimljenu u automatu... ...taksisti koji nas nikad nisu volili... ...hvala što ne pušite... ...a pušili smo... ...i cvećarke... ...koje jesu... ...posle ljubavi ostaje povređena sueta... ...metalni ukus promašenosti na usnama... Posle ljubavi ostaju drugi ljudi i druge žene. Posle ljubavi ne ostaje ništa.